Košarkaši Slobode ostvarili su svoju 11. pobedu u prvenstvu Košarkaške lige Srbije. Savladali su Napredak Rubin rezultatom 78:74. Veoma važna pobeda užičkog superligaša, nimalo lak protivnik, koji se takođe bori za goli superligaški život, i ova utakmica je Užičanima donela olakšanje. Do kraja prvenstva ostalo je još 3 kola i jedna pobeda će garantovati opstanak u ligi. Utakmica protiv Napretka počela je u očekivanom ritmu. Sloboda je veoma lako došla do prednosti od 9 poena u prvoj četvrtini i tu razliku je sačuvala do kraja poluvremena. U nastavku utakmice domaći su u jednom trenutku imali prednost od 20 poena razlike, ali neshvatljivim greškama dozvolili su Kruševljanima da se vrate u igru i u posljednjem minutu utakmice dođu u poziciju da se nadaju u pobedi kada je rezultat glasio 73:71. Na sreću domaćih, gosti ne koriste slobodna bacanja, a Mihajlović pravi nesportsku ličnu nad Marinkovićem, kojem nije zadrhtala ruka sa linije slobodnih bacanja i svojoj ekipi donosi veoma važnu pobedu. Najefikasniji u redovima Slobode bio je kapiten Mićević sa 21 postignutim poenom, dok je Andžić ubacio 3 manje. Nemanja Marinković je zabeležio 16, a Fekete 12 poena. U gostujućoj ekipi istakao se Pejović sa 19 koševa, dok je Šulović postigao 18. Videli ste sami koliko smo loše počeli utakmicu, znači ništa od dogovora ispoštovali nismo. Tu bih posebno naglasio našu jako, jako lošu igru u odbrani, ne samo u prvoj četvrtini, već i u drugoj, gde su igrači Slobode bukvalno šta god su pokušali u napadu da urade, uspeli su. Znači, bez obzira da li je to bila igra 1 na 1, da li je to bilo spuštanje lopte niskom postu, da li je to bio izlazak iz uzastopnih blokada za šut za 3 poena, kažem, apsolutno su šta god su uradili, pošlo im je za ruku. Drugo poluvreme smo malo drugačije odigrali, pokušali smo zonskom odbranom, pokušali smo na kraju u trenucima gde je protivnik stekao veliku prednost da još više povećamo neku borbenost i agresivnost. I videli ste, na kraju smo uspeli čak malo i da stignemo, ali kažem, apsolutno i da smo mi dobili utakmicu večeras, način kako je Sloboda igrala celu utakmicu, znači naša pobeda apsolutno ne bi bila zaslužena. Znači, kažem, analizirajući tok cele utakmice. Još jednom čestitke domaćinu na zasluženoj pobedi i čestitke mojim igračima za taj karakter pokazan na kraju utakmice, gde smo uspeli, eto, kažem, da i stignemo neku veliku razliku, čak i da dođemo na trenutak u priliku da dobijemo utakmicu. Utakmica je nosila sa sobom jedan veliki pritisak. Sigurno i nama mnogo bitna utakmica, a takođe i za goste iz Kruševca mnogo bitna utakmica. Tako da je ona sa sobom nosila tu dozu pritiska i to se osjećalo na terenu i u jednoj i u drugoj ekipi. Ali ono što sam rekao i pre utakmice, ekipa iz Kruševca je iskusnija ekipa i ona zna bolje da se nosi s tim pritiskom. To pokazuje to da nijednog trenutka nisu pali sa karakterom, nisu pali sa moralom, nisu prestali da veruju u pobedu i da veruju u preokret, iako smo mi u nekoliko navrata imali baš lepe zalihe. U 24. kolu Sloboda već u sredu gostuje u Novom Sadu ekipi Vojvodina Srbija Gas.